I dobro vam svima, ja Luka Janković, ovo je došli u novi video u ovom kanalu i danas ćemo raditi unboxing Gun 12. Krenimo. Dok gledate mene kako se mučim sa otvaranjem ovog paketa, treba bi da vam kažem da trenutno radim Q&A. Ukoliko želite, postavite pitanja u komentarima i ja ću na njih odgovoriti u sljedećem videu. Evo, imat ćete sad još nekih 10 sekundi, tako da ovo mi je pravi trenutak da postavite pitanje. Za početak imamo Square One Maglev kit i ovo sam poručio sam da bi napravio jednu Square One da bude Maglev. Zatim imamo MGC 6x6. I ovo je MGC 6x, ovo nije ništa novo. Ja ovu kocku već imam, samo što mi se sa prethodnom ovo desilo, znači puko je ovaj ćošak, tako da bukvalno ne može se slaći zašto ispada stalno, a ovo je drugi delić sa redom koji mi se lomi, tako da sam odustao samo poručivanje novih delića, pa sam poručio još jednu šesticu da imam da slažem, pošto je MGC ubedljivo bolje od svih šestica i to se već zna. A sada pređemo na zapravo bitnu stvar u ovom unboxingu, to je Gun 12 Maglev. I prvo ću kažem da svaki put mora sve više i više fancy da im bude kutija. Znači, koja je sad pojenta svojim dugama i tome, ali nema veze. Ajde mi da vidimo kakva je kocka. Ok, ovdje imamo karticu koja je također previše fancy iz nekog razloga. Ali ok, ovo je baš lepo. Zatim imamo kit, ovdje su vjerovatno svi dodatni oni gesovi, magneti i tako to što može da se menja. To ćemo kasnije da vidimo. I ovdje imamo samo kocku. Pa hajde da probamo da otvorimo, da vidimo kako su kutiju sad smislili. Ok, mislim da je ovo, da li je ovo prva normalna kutija od Gana? Nemoguće. Top. I evo je sama kocka, ok, ovo je jako čudan finish za materijal, ali mislim da, mislim, onako baš se osjećava čudno, ali hajde da vidimo kakvi su prvi pokreti. Ok, ovo mi se zapravo jako sviđa. Mislim da ću morati malo da promenim settings-e, ali poprilično siguran da mi je ovo novi main, posebno zato što mi je puklo i stara vrm. Znači, ne znam zašto su ljudi toliko pričali da je ova kocka loša, ovo mi je baš, baš mi se sviđa. Malo opet, ovaj finish je čudan, navikao sam skroz drugačiji na svim kockama, ali vidjet ćemo, vjerojatno će se navići na njega. Pa hajde da vidimo šta ima u ovoj kutici. Imamo ovu kesu za čuvanje kocke. Imamo AirPods, šalim se, ovdje su dodatni magneti i sistem za menjanje. Pamflet. Još jedan pamflet i to je to. Znači ovdje nema nekih gesova i to je čudno. Nema ni ovdje, znači samo imaju sada da se menjaju magneti, okej. Interesantno. A da vidimo u samoj kocki kad se dignu center capovi. Da, može samo se okreće, okej, ovdje ima mnogo brojeva. Do 8 idu brojevi ako mi se dobro čini. Ne, do 6. Znači ima 6 settingsa za ovo i sad izgleda u istom sistemu zategnutost i elastičnost, tako da to je interesantno, vidjet ćemo kakva će tu biti kustomizacija, ali ajde da uradimo jedan sol na ovoj kocki.
Ok, ovo mi se zapravo dosta sviđa. Mislim da će mi trebati malo da se naviknem na brzinu, ali poprilično siguran da mi je ovo novi main. Pa hvala vam što ste gledali ovaj brzi unboxing, uskoro će krenuti jedan od takmičenja opet, tako da očekujte dosta videa vezano za to. Ostavite subscribe, upalite notifikacije, like i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!